Poštovani gledaoci, dobar dan. Ja sam Sandra Bogdanović, vi gledate Recept za zdravlje. Temperature su sve niže, a sve je više poziva za druženje unutra i za slave. Koji je recept za balans, bar kada je ishrana u pitanju? Ja baš vodim računa o tome ili ima zdravstvenih problema. I baš vodim računa da se zdravo hranim, da proizvedem, da ne bude mi prskano. Inače, živimo ispod Ivčibara, ja i muž, u jednom selu. I tako. Ništa prskano, ni krompir, ni malinice, ništa da bude to. Ali to smo se setili, pošto je i on imao maligno operisan i ja isto. Ali, eto, živi smo. Pa za slavu se počastimo sa onim što je domaćin pripremio. Nema suzdržavanja tu. On je pripremio da vas lepo ugosti i da se vi lepo osjećate i da on se potvrdi kao domaćin. Nema uzdržavanja na slavi. Kako bi to bilo? Inače. Slava je jednom u godini dana, znači. Odnosno dva dana, dan, dva. Inače ovako, kad nisu slave. Kad nisu slave, svaki čovjek treba da se suzdržava od viška ishrane. A da se vodi računa o kvalitetu ishrane, to zavisi od financija, zavisi od koliko je čovjek moćan da može sebi da priušti tu zdravu ishranu i zdravu hranu. Ja se zdravo hranim, relativno zdravo, a u ovim slavskim danima zavisi od osobe, ja mogu. Možete da se suzdržite? Mogu, kako da ne. Jednostavno mi stomak želu da više ne prima hrane. Količinski i određene. Ne možete jednog dana da unesete mnogo toga, mnogo hrane, pa sledećeg dana ništa. Znači, to je u stvari recept za sve, ta umerenost. Znači, morate imati u toku dana koliko to može, znači da ti obroci budu redovni, da vi ručate ili večerate i da na takvom ručku ili večeri budete umereni, da biste onda i sledeći dan prošli onako kako treba. Ne treba nikada raditi stvari koje će dovesti do toga da se vi sutradan ne osjećate dobro, jer će posljedice biti tu, to je sigurno. Naše trpeze su poznate kao bogate i nezamislivo je, znači, da nemate i salate sa majonezom i pečenja i rolate. Naravno da treba biti umeren. Ono što je savjet, to je da se na takav jedan ručak ili večeru ne ide, da kažem, praznog stomaka. Znači, mora da se barem ili ruča ili doručkuje pre toga. Ne može to da bude taj jedan glavni obrok. Ne može neko da kaže, ne bi trebalo da kaže da neće jesti ništa ceo dan zato što ide na večeru. Pored ovoga što nam je tradicija, može da bude zastupljeno, znači, nešto što je, da kažem, prihvatljivije i lakše za varenje. Može tu da pored, ne znam, recimo svinjskog pečenja bude i neka piletina ili pored ruske salate zelena salata, tako da onda uz tu neku kombinaciju mislim da možemo da preguramo jedan takav slavski ručak ili večeru, a da ne dođe do nekih posledica, da se čovek osjeća teško, da se stvori taj osjećaj nadutosti, da onda sledeći dan bude težak, jer tu imamo i, hteli ne hteli, ipak i neki povećan unos alkohola. Tako da je, kao i uvek, savet umerenost. Da li brojimo kalorije i čašice na slavama i šta kažemo kada odemo kod nutricioniste na pregled? To su samo neke od pitanja za moju današnju gošću, Branku Mirković, ona je nutricionista. Hvala vam što ste danas ovdje. Hvala na pozivu. Evo, mogli smo da čujemo građane, dakle, zdrava ishrana svakog dana, osim dan dva kad se slavi. Je li tako i u praksi? Jeste, tako i u praksi, a i u redu je da tako bude. Znači, treba stalno da vodimo računa o zdravlju, a kad dođe u slave, znači, ipak treba biti umeren, ali jesi ono što je predviđeno za slavsku trpezu. Šta kažu kada dođu kod vas? Je li moguće biti umeren na slavama? Ne, nije moguće, jer oni imaju najveći problem. Sramota ih je da ne jedu, da odbiju, i onda ja često postavljam pitanje, izvinite, da li vas je neko terao? Pa kaže, nije, ali domaćini znaju da budu nasrtljivi. Tako da, kao domaćini, ipak treba da budemo dobri domaćini, da vodimo računa, da ne preterujemo. A kada, na primer, sutradan, kažemo,
Prejela sam se, prejao sam se. Da li je čuvena autofagija ili smanjivanje kalorija za čak pola? Da li je to rešenje onda? Ne, nije rešenje, ne treba biti drastičan. Treba uzeti dosta tečnosti, svežeg povrća ili sveže ceđenih sokova od povrća, znači to u kućnoj varijanti, salate, da bi mogao organizam da dobije određenu grupu enzima, da možemo da pročistimo organizam. Znači, bolje je jesti tako nešto nego odustati od hrane. Da li brojimo kalorije na slavskim trpezama? Ne, ali ja ću vam reći, ja sam izbrojala, znači naša prosečna slavska trpeza ima oko 5000 kalorija, žene pojedu oko 3,5, to vam je otprilike, znači pojedu za jedno 3 dana kalorija, što je jako mnogo i naravno to predstavlja izuzetno opterećenje. E, sada dolazimo možda i do ključnog pitanja kada govorimo o kalorijama. Sve češće možemo vidjeti na internetu, sve više se priča o tome koliko kalorija ko treba da unese, ako želite da smršate, toliko manje, ako želite da se ugojite toliko više. Ima li to smisla ukoliko pre toga ne odemo kod nutricioniste koji će sam odrediti i reći nam zapravo šta je pravilno? Broj kalorija je samo jedan od parametara koji naravno nije ni suvišan, ali ni samo dovoljen. Broj kalorija određuje energetsku vrednost hrane. Mnogo je značajniji u okviru tih kalorija šta ćemo mi pojesti. Tako da to je vrlo individualno, znači to zavisi od pola, od toga čime se bavimo, da li postoje neke bolesti, neke zdravstvene tegobe ili je neko dete u razvoju. Znači, broj kalorija je samo jedan od parametara, ali mora da se konsultuje sa nekim koji je stručan šta u okviru tih kalorija treba pojesti. Da li to praktično znači da ako neko unese 1500 kalorija ugljenih hidrata, odnosno evo konkretno da kažemo kolač, grickalice, a neko drugi unese 2000 kalorija povrća, proteina i svega onog zdravih masti, da li je tu razlika? Naravno da je velika razlika. Znači, kalorije koje su prazne, koje samo imaju masti, soli i ugljene hidrate, jako se teško vari i veoma često, to moramo da kažemo, pribegavaju takvoj vrsti dijeta zbog loših najava, tipa smanjite kalorije. Ne, možete vi da smanjite kalorije, da pojedete, ali lošu hranu svakako nećete dobiti. Skinut ćete sigurno kilograme, ali će zdravlje biti zaista pomereno. E, upravo kada govorimo i o tome, tu je i čuvena autofagija. Mi često čujemo od nutricionista da je 5 obroka najzdravije imati. Šta ako nekome to ne odgovara, prosto mu odgovara da 16 sati ne jede ili 12 ili 14, a da jede ovih preostalih. Postoji li pravilo koje može da se, kada govorimo o ishrani, da bude zlatno pravilo koje važi za sve ili je po osjećaju? Ne, zlatno pravilo ne postoji za sve. Mi moramo da idemo na individualne planove ishrane i to zavisi naravno i tu isto se pravi greška. Znači, mi kako smo se hranili pre 10 godina i sad ne možemo isto. Znači, moramo na 7 godina da menjamo i svoj stav o hrani i ono što uzimamo. Autofagija, da, može 8 sati, znači i 16 sati da ne jedemo, ali u okviru tih 8 sati mi možemo da imamo i 4-5 obroka ili 2. To je opet individualno. Svakako je dobro da određen broj sati ne jedemo, makar 12 sati. Pretpostavljam da ste i vi upoznati sa trendom gde se u svetu, ali i kod nas, koristi lek za dijabetes za mršavljenje. Koliko to opasno po metabolizam i generalno organizam i zdravlje može da bude? Da vam kažem, to je izazivanje šećerne bolesti. Znači, taj lek je osmišljen, znači ako pričamo o njemu, zaista da pomogne dijabetičarima tipa 2. Onda su naše i neke druge primene, ali na nivou zloupotrebe, ali mislim tu da budemo jasni, svaki lek može da se zloupotrebljava, pa naravno i najobičniji aspirin. Na nivou zloupotrebe se to koristi kao sredstvo za mršavljenje. To ne rešava problem. Čak i ako reši u nekom startu, znači na pravi zaista veliki poremećaj, jer koliko jedemo, on ne deluje na glavu, znate. Da. A problem u glavi je koliko jedemo. I da li je to problem sve češće i u Srbiji, to mentalno prejedanje, odnosno traženje utehe u hrani? U svetu, ne samo u Srbiji, nego je to problem u svetu. Najveći je problem što imamo najveću sada generaciju gojazne dece. Nikad toliko nije bilo gojazne dece kao sad.
i taj trend, znači prejedanja, odnosno tešenja hranom i kompenzacije zaista je sve, znači, aktuelniji. Ali šta treba znati? Zaista da, mi možemo da se utešimo nekim ugljenim hidratima, ali iz toga nam proizilazi da mi zaista hranom utičemo na naše psihičko stanje. Pa ako je to već moguće, možemo i na drugi način, možemo i da se izlečimo. Ako uzimamo kvalitetnu hranu, mi možemo da uđemo u neko bolje stanje i psihičko. Upravo je to moje pitanje. Može li hrana da bude lek? Kako da ne? Pa hrana jeste lek. Hrana je i lek i od hrane mi ništa ne proizvodimo. Često čujemo i od dermatologa da ako neko ima osip ili ima kožne probleme, oni kažu probaj prvo ishranom da regulišeš, jer čuveni kortikosteroidi znači samo onoliko koliko se koriste. Šta to znači? Koža je vezana sa jetrom. Znači, kakva jetra, takva koža. Ako pročistimo jetru, bit će nam i blistava koža. Tako da oni su zaista u pravu i morate uvek da razmišljate o tome da naši, kakvi su naši organi, to se vidi na licu i na telu. Mi često, odnosno najčešće govorimo o tome kada neko želi da izgubi kilograme. Šta je sa onima koji žele da dodaju kilograme? Ima i onih koji su na ivici, da tako kažemo, pa im svi lekari preporučuju da dodaju koje kilo, a njima to teško ide. Šta se tu dešava? Niska kilaža, manje kilograma isto dovodi do velikih zdravstvenih problema i mogu da se pojave zdravstvene tegobe. Oni bi trebalo da imaju dobru konsultaciju i da podignu kilažu, ali na pravi način, kroz adekvat namirnice. Znači, nije to samo jedite, jer obično okolina kaže pa jedite bilo šta, jedite slatko, ugojit ćete se. Ne. Treba dati i ono zaista što treba da poboljša zdravlje. Kada govorimo o nekim detoks programima za čišćenje jetre, i to je sve češće na internetu, koliko to može biti kontraproduktivno takođe po naše zdravlje? Ti detoks programi koji se plasiraju, one u stvari govore o zdravoj ishrani. Znate, mi smo počeli da upotrebljavamo zdravu ishranu kao detoks program. U suštini mi bi tako trebali da se hranimo, povremeno da jedemo nešto što je lošije. Pa tako, znači, sveže voće i povrće koje je puno enzima, koje nam je neophodno u detoks programu, treba da jedemo svakodnevno. Mi smo čuli, mogli smo da čujemo i tokom ankete na početku, da je... Ljudi su stava, mišljenja, da je zdrava ishrana skupa. Da li je to istina? Da li je zapravo hraniti se zdravo jednako skupo? A znate odakle je to proisteklo? Proisteklo je to koliko košta jedna kalorija. Pa je ranije bio standard najjeftinija kalorija i najviše kalorijska vrednost. Ali to je naravno brašno, ulje, šećer. Međutim, mi danas imamo toliko namirnica koje je čisto povrće, koje je jeftino. Možete da jedete kupus, karfiol, šargarepu, rotkva, cvekla, to se jede. Znači, jedite tu hranu, ne morate da jedete nešto egzotično i onda neće biti skupo. Vi ste često stava da, bar kad razgovaramo i tako pričamo, vi kažete da mi u Srbiji imamo sve ono što pokušavaju sa zapada da nam plasiraju, čuveno čija seme, ovsene pahuljice, u redu imamo i mi ovsene pahuljice, ali tu je naš orah. I vi često pričate o moći koju orah ima. Šta nam daje orah i generalno orašasti plodovi? Orah, on je u svetu priznat kao fantastičan i za mozak i za celo telo. Pa znate, kad jezgro oraha gledate, on izgleda kao mozak. Tu su vam najprirodnije, znači najprirodnije masnoće, biljne masnoće koje su potpuno neprerađene i proteini koji se nalaze u tom orahu. Tako da orah može da se koristi ne samo u poslasticama, znači treba ga konzumirati svakodnevno, ali uvek pitanje je koliko, ali se često pretera. Pa 30 grama oraha dnevno uvek je dovoljno. Koliko je teško danas živeti sa alergijom na hranu? Koliko je teško zapravo napraviti jelovnik takav da se zadovolje svi potrebni nutrijenti, a opet da ne izazovemo reakciju organizma? Prvo, alergiju treba ispitati na jedan pravi način, na klinički način, takvom laboratorijom. Kad se utvrdi, sada postoje validni parametri da imamo da li je 100% alergija, 30% intolerancija i tako dalje. Treba ustanoviti. Organizam svakako može da podlegne detoksikaciji, znači dovođenje organizma u balans, i onda veoma često te alergije znaju da se dovedu pod kontrolom. Ali u prevodu to znači, ako neko je intolerantan ili recimo 30% mu smeta, to znači samo da treba da jede ređe i u manjom količini tu hranu. Tako da nije ništa nerešivo. Sve češće na internetu takođe ovih dana vidimo razne
da tako kažemo, blogove i vlogove o tome šta jedem u toku dana. Ukoliko bismo sada, imamo mlade, vidimo podatke da su sve gojazniji, nažalost, i kada oni tako nešto vide pa probaju sami na svoju ruku da se tako hrane, da li je to ispravno ili je potrebno sa roditeljima prvo otići kod pedijatra, a zatim i kod nutricioniste ukoliko neki problem postoji, bilo da je gojenje ili skidanje kilograma? Ja sam napravila istraživanje svoje sopstveno, zamolila sam svoju unuku da mi pogleda to da otvori i onda smo gledali TikTok, internet i tako dalje i onda sam tu naišla zaista na mnogo znači savete koji su osim što su najstručniji mogu i da uroze zdravlje. Tako da bi roditelji trebalo da imaju informaciju znači šta deca gledaju i da usmeravaju. Hrana ne treba bude zabrana, ali znači moramo da imamo svest šta deca gledaju, da li će to jesti, da li ne. Moram da vam kažem sve više gojaznih, ali sve više i pogrešne ishrane. Znači ne samo da je dete gojazno, nego se hrani potpuno pogrešno. I to je za razvoj veoma problematično. To je ono što smo mogli da čujemo takođe da kada se vidi neka osoba ne mora da izgleda da je gojazna, a zapravo je gojazna. Šta to znači zapravo? Ali znate šta može da znači ovako? Vi možete vidjeti gojaznu osobu, a onda imamo apsurd da je neuhranjena. Pa ste gojazna neuhranjena. Znači ima mnogo kilograma, ali jede pogrešnu hranu, neuhranjena ne unosi nutritijente. Možete da imate mršavu osobu koju svi zavide, ona se hrani pogrešno i ona ima jako loše recimo laboratorije i krvne rezultate. Znači gojaznost nam ne govori o tome da li je neko zdrav ili bolestan, nego koliko unosi hrane u organizam. Što znači da je za lečenje i gojaznosti, ali i neuhranjenosti potrebna multidisciplinarni pristup, zapravo da tako kažemo. Da, i treba nešto definitivno promeniti, a to je sad imam tegobu, sad ću da jedem ovako i onako, pa sad znate neki recepti kao jesću malo više toga ili toga. Treba probuditi svesno jesti hranu. Šta je dobro za nas, šta nam donosi zdravlje, a šta povremeno možemo da jedemo radi uživanja. E kako bi izgledao jedan idealni, izbalansiran dan? Kada govorimo o obrocima, šta bi to podrazumevalo? Naravno, to se ne može sprovoditi svakoga dana, 7 dana u nedelji, ne bi bilo ni normalno, ni zdravo, ali šta bi značilo, eto, da 5 dana jedemo izbalansirano? Zašto mislite da ne bi bilo ono? Pa svi imamo cheat day. Pa evo, reći ću vam ovako, pošto nećemo da definišemo koliko šta treba da jede, ali, pre svega, svakodnevno čovjek mora da jede povrće. Da unese povrće kao svežu hranu, to znači kao salatu i da definišemo pečena paprika nije salata, ona je termički obrađena povrće, koje je fantastično, ali moramo da razumemo šta je sveže. Znači sveže isečeno povrće, začinjeno, to treba jesti, možemo da unesemo na taj način, a možemo da unesemo i kroz ceđene sokove, ali sveže ceđene sokove od povrća. Znači to je obavezno svakodnevno. Onda, moramo sve grupe nutritijenata. Ok, malo jaja, da, zavisi količina koliko. Mlečne proizvode, tu biramo koje, znači manje masne, više masne, tako dalje. Malu količinu proteina, naglašavam malu količinu, jer mi apsolutno imamo ogromne porcije. Tu je jedna zabluda koju su i nutricionisti napravili, to odmah da vam kažem. Jer neki standardi su 1 gram proteina na kilogram telesne težine, što nije ekvivalent sa mesom, znači, ali mi jedemo ogromne količine mesa, nama treba upola manje. Znači, to je realna vrednost, tako da, znate, ono, postoji niz zabluda, treba proveriti i napraviti konsultaciju i vrlo obazrivo prihvatiti savete iza kojih niko ne stoji. Vi vidite neki lik, ali ako se vama nešto loše desi, niko ne odgovara. Da, često su ti saveti od onih kojima je možda pomoglo zato što je njihov organizam takav, a nama to isto možda ne bi odgovaralo. Ja ne mislim da su oni zlonamerni, oni pričaju o sebi, ali to neselektivno prihvata mlade generacije. Neko, znate, uvijek traže neko spasonosno rešenje kao to je to. Pa nekome je pomoglo. Pa ne znači ako je nekome pomoglo da će i nama. Kako je vaše mišljenje o omad dijeti, odnosno jedno jelo u toku dana? To je vrlo skučena ishrana. Može nekoj grupaciji da odgovara, pogotovo ako neko mnogo radi, pa onda sad kao to jedno. Ali to vam je došla Indija na naše tržište, jer oni tako jedu jedan veliki obrok. Međutim, treba znati da oni imaju više jela u okviru tog
jela. Za naše područje to nije preporučljivo, mi ne živimo tako i na kraju nemamo ni tu klimu, niti možemo toliko da meditiramo i tako da funkcionišemo sa hranom. Kažu da je mediteranska ishrana najzdravija i da najbolje rezultate daje. Da li je u praksi tako? Da, ali treba da znamo nešto, da mediteranska ishrana, imate više vrsta mediteranskih ishrana, u čemu je razlika? Pa u količini, odnosno u odnosu koliko uzimamo mahunarki, ribe, mesa i ostalih stvari, tako da mediteran vam je sve, znate, Italija je mediteran i ta neka naša bivša obala, ali i Maroko i Turska, treba biti obazriv, da, znači primeniti taj princip, ali suštinu mediteranske ishrane, zdrave namirnice, pripremljene, sada, znači nema industrijske obrađene hrane, priprema sada, to se jede i naravno lokalne i autohtone vrste. To je suština mediteranske ishrane. Sada jedno pitanje za dame, kada dođu u period menopauze, brojna pitanja imaju, naravno jer svaki period života donosi nova pitanja, jedno od pitanja je kako sada da se hranim, treba li nešto da promenim, mnoge se odlučuju da više ne konzumiraju meso, koji su savjeti za žene u menopauze? Evo ovako, znači prvo da znamo, svakih 7 godina se menja metabolizam u bilo kom dobu, čak i muškarcima i ženama. Kod žena je vrlo specifično, jer onog trenutka kad mlada osoba dobije ciklus, ona mora da počne da vodi računa šta jede. Mislim, ženama je to mnogo ranije nego muškarcima. Prolazi kroz razne faze, znači trudnoća, porođaj i ostalo, ali kad imamo predmenopauzu, 350 kalorija manje u toku dana. Znači, prvi problemi sa ciklusom, 350 na dnevnom nivou manje. Kada dođe menopauza, 550. Imate onaj slučaj, kaže, jedem isto, a gojim se. Da, to je tačno, jer one nastave da jedu isto, ali povećava se težina ili im je potreban manji broj kalorija. Znači, svakako promena da. Ne treba isključivati meso, možda ga jesti manje puta nedeljno, u manjoj količini, ali ništa ne treba isključivati. Često čujemo i da su hormoni krivi za gubitak ili povećanje telesne mase. Da li je to istina? Da li zaista hormoni mogu da utiču na to koliko će se kilograma neko dobiti ili izgubiti, ili je to ipak do porcije? Vi ste okrivili hormone, ne slažem se. Hormoni nam daju život, znate. Tako ne, da ne, hormoni... ja nisam krivila, da, samo da, kažem šta kažu. Može da se desi, recimo, zaista kod nekih da ne mogu da izgube telesnu težinu zbog poremeće hormona, ali i enzima, ne unose adekvatnu hranu, pa nemate tu enzimu za čišćenje. Svakako da vam kažem, tada treba reagovati, treba uraditi dobru laboratoriju i ispitati. Postoje takvi slučaji, može da se neće i nekome povremeno, ali nema tu krivca. Mi smo krivci šta jedemo i kako jedemo. Znači, moramo da se uskladimo sa potrebama organizma. Dakle, da slušamo svoj organizam, da slušamo svoje potrebe zapravo. Ako slušamo svoje potrebe, ali pod uslovom da je organizam pročišćen i da se zdravo hranimo, onda ćemo dobiti pravu informaciju šta treba da jedemo. Ako jedemo pogrešnu hranu, znači nećemo dobiti pravu informaciju. Znači moramo da se vadimo. Naš organizam je mnogo pametniji od nas i nažalost muči se da preradi hranu koju mu ubacimo unutra i očekujemo da budemo zdravi, to tako ne može. I onda se organizam bori, iscrpljuje i dolazi do tegobe i do bolesti. Nažalost, Srbija prati trend u svetu, kao što ste rekli, sve više mladih sa problemima. Šta se pokazuje, gde greše mladi, odnosno deca? Gojazno i deci ovde pre svega. Gojazno deca su rezultat roditelja koji nedovoljno, znači, vode računa o ishrani dece. Mi tu moramo svi da preuzmemo odgovornost, znači od društva, roditelja, pa naravno i okruženje i tako dalje. Šta je problem? Problem je da deca danas, svi gledaju nekako brže, znači ono uspuca nešto, jede i tako dalje. Ja spadam u onu kategoriju koja je potpuno prevaziđena. Ja volim da kuvam, ali vidim da to sve manje ljudi rade i uopšte ne mislim da treba da bude razlog zato što nemamo mnogo vremena. Dobro pripremljena hrana ne zahteva mnogo vremena, naprotiv, da ne bi uništili vitamine i minerale, hrana treba brzo da bude pripremljena, tako da jedino ako hoćemo pravilno da se hranimo i da unosimo, a i da znamo šta nam deca unose, moramo da vodimo računa. A znate kako to izgleda? Pa jedno 5 dana, to što vi kažete, moramo da budemo striktni, a onda kažete, tako ja kažem, imamo 2 dana da biramo, šta hoćete da jedete, znači mora jedno i drugo.
E sad, za proces gubitka kilograma kalorije, da li su važne na dnevnom ili nedeljnom nivou? Šta je efikasnije? I dnevni i nedeljni nivo. Znači, naravno, metabolizam gleda i dnevni i nedeljni nivo, ali ne valja to. Danas jedem mnogo, a sutra ne jedem ništa. Znači, razlika između, na dnevnom nivou može bude od 200 do 300 kalorija, ne treba da budu drastične razlike. Kada govorimo takođe o detoksu, zapravo dan posle toga i dan posle prejedanja, tu dolazimo, govorili smo već o tom prejedanju, ali šta je sa time što takođe pratimo trend sa sve više mladih sa problemima u ishrani? Da li je to zbog dugotrajne restrikcije, odvikavanja, odnosno nejela, ili je to bolest današnjice, da tako kažem? Gojaznost je bolest i to moramo da definišemo, čak hronična bolest, i od toga sve generacije i sve populacije su praktično zastupljene. Gojazna mlada deca, uglavnom, znači, ti roditelji imaju pogrešne nutritivne navike pa ih tako i prenose svoje deci. Ali treba da znamo da se danas pojavljuju bolesti kod mladih generacija koje su potpuno tipične, nisu ni genetske, jer dete od 12, 13, 14, 15 godina, ako imaju insulinsku rezistenciju ili hipertenziju, a nema nikakvu genetiku što se toga tiče, to je sigurno posljedica loše ishrane. Tako da ishrana je veoma važna i veoma je važno da mi vodimo računa šta jedemo i kako jedemo. Ali, znate kako, mora uvek lični primjer da postoji. Da, tako. A kada govorimo o anoreksiji, koja je takođe, baš to možemo na internetu da vidimo, ti problemi u ishrani kada se ne uzima dovoljno, minimum dovoljno kalorija, a kamoli da se zadovolji potreba organizma? Anoreksija može da bude, znači, i da se ne unosi dovoljan broj kalorija, može da bude i posljedica bulimije, povraćanje hrane. Ali treba da znamo, znači, to je uglavnom pad gvožđa, znači, imaju zubi, počinju da, znate, onako, mislim, cukrovica, ali vidite jedan opšti pad organizma u zdravstvenom smislu. Međutim, treba znati da osoba koja ne jede, hormoni počinju na drugi način da se luče i počinje, recimo, znači, da se luči nešto vrlo slično, znači, nekoj, kad imamo povređivanje, znači, kažemo, vruća rana ne boli, to znači određeni hormoni su blokirali bol. Kod njih se dešava da zaista, znači, počnu da luče neke, ajde da kažem, ono što naš organizam pravi kao drogu, i onda je njima jako lepo. Znači, zašto? Pojačavaju se zvuci, pojačavaju se senzacije, oni ne žele da izađu iz tog stanja, tako da sa anoreksičima treba raditi i na nivou, znači, nutricionizma, ali oni moraju da posete i lekara, znači, adekvatne struke, to je psiholog ili psihijatra pre svega. I da se zadržimo na ishrani, ne dešava se retko da se tokom tog procesa mršavljenja ili gojenja izgubi, odnosno poremeti osjećaj hormona gladi i sitosti, ako se ne varam. Kako se to leči? Hormon gladi i hormon sitosti kod gojaznih osoba je povećan, znači, i uglavnom kada dobro padne kilaža i kad je to lepo vođeno, znači, iza toga kada izvadimo rezultate, hormon gladi i sitosti su potpuno u redu, ali vrlo treba obratiti pažnju na taj enzimski deo, znači, kada se radi laboratorija, kakvo nam je stanje enzima, jer to govori o tome koliko mi hranimo naše ćelije. Znači, to je jedna vrlo složena stvar. Znači, ako kažemo da je to hronična bolest, a jeste, moramo da budemo svesni da mi kad dođemo do kilaže koju kažemo da je idealna, moramo da naučimo da održavamo i kako da nastavimo da se hranimo, a ne sad, to sam skinula pa nastavim da jeti. E, kako se održava? Eto, možda da završimo s tim. Kako se održava idealna težina? Tada se preračunaju parametri, znači, težinu koju smo dobili, godine, pol, načini sile života, nutritivne navike, i po tome se pravi jelovnik, usklađuje se sa osobom, ali, znači, dobije se uvek instrukcija, ne rigidno, znači, ne valja ako isključimo neke stvari iz ishrane. Ishrana podrazumeva da imamo i neke emotivne namirnice i neke emotivne kolače, ne treba biti rigidan, i naravno cilj je u stvari opustiti se, nemati strah od gojaznosti, naučiti da rukovodimo sobstvenom težinom. Tu je i ono još jedno pitanje, na primjer, ako unosimo 2000 kalorija dnevno, u procesu mršavljenja 1500, smršamo, mi onda, da bismo zadržali, smanjimo na 1200. Da li je to
pogrešno. Često se čuje od vas nutricionista kako se ugojio, a jede više sada nego što je jeo ranije. Šta se to dešava? Da li se uspori metabolizam umjesto da se ubrza ukoliko dijeta nije adekvatna? Ne, moram da vam kažem, to su priče uglavnom nekog kad ima problem sa pražnjenjem crevom, kaže ima usporen metabolizam. Da, znači, to metabolizam, se često čuje tako, da, da. Ne može da bude ni usporen, ni ubrzan. On može u određenom trenutku da pokaže neku atipičnu reakciju na unos hrane. Ali svakako, nama parametar treba da bude, znači koliko nam je osnovno potrebno, 1200 kalorija nam je osnovna potreba za žene, 1400, 1500 za muškarce. Znači da ležimo, samo da trepićemo, toliko je potrebno od organizmu za samoodržavanje. Sve ostalo, znači što dodajemo, to je za funkcije organizma u smislu kretanja, rada i ostalog. Tako da te rigidne stvari nikad ne treba primjenjivati, ne treba da mučimo organizam, treba nam da poživimo duže kvalitetno. Što znači jedna čašica, malo dobre paste, što bi rekli Italijani ako već govorimo o toj mediteranskoj. Znate, pa ko se u Italiji ugojio, znate kako oni jedu? Oni jedu pastu za ručak i to u mnogo manjoj količini. Znači mi grešimo kad jedemo, a uveče jedu uvek neki protein sa nekom salatom. Tako da ako hoćete da jedete pastu i ugljene hidrate, jedite za ručak, a ne za večeru. I da završim, počeli smo sa slavama, da završimo sa jesenjom ishranom. Koji su savjeti ovih dana kada ulazimo u hladnije dane, kako da se hranimo, šta od namirnica da koristimo? Treba naravno, metabolizam drugačije reaguje, potrebna nam je toplota, treba da jedemo znači, hranu, međutim, hrana, ova sad koja se kod nas priprema, ona je više kalorična, znači smanjiti porcije, ili ne može porcija salata i porcija pečenja da bude ista, naravno. Uživati u toj hrani, ali biti umeren. Umeren i odmeren. Znate, to je rezultat. To je uvek, kaže, kad neko dobro izgleda ili kad neko nema problem sa težinom, on je umeren i odmeren. Razbili smo neke dobre mitove danas. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Sljedeća priča dolazi nam iz Novog Sada. Nažalost, u Srbije sve više mladih koji imaju problem sa viškom kilograma. Da čujemo priču moje koleginice Saške Drobnjak, kako Novosađani idu u korak sa tim problemom. Zdrava ishrana u tinejdžerskom periodu ne deluje najprimamljivije. Zašto pojesti voće kada možete pojesti krem, čokoladicu ili vafle? S druge strane, treninzi mladima deluju primamljivije od zdrave ishrane. Hranim se normalno, gledam da je to, ishrana sa više povrća, mesa i voća. Naravno, jedem nekad i slatkiša, ali je to sve u umerenim količinama. Pa, ne treniram trenutno ništa. Trenirala sam tenis 6 godina i zdravo se hranim. Uvek sam se hranila zdravo. Pa idem u teretanu i ono, normalno se hranim, nisam ono ništa striktna. To je to. Pa ja volim da idem na trčanje, pa isto ko ona, normalno sve, bez određeno ništa. Tako. Akcenat projekta Doma zdravlja je na pružanju informacija o balansiranoj ishrani i jelovnicima na dnevnom nivou koji zadovoljavaju potrebe tinejdžera. Pa za adolescente, pošto to je jedan vulnerabilni period života, mi imamo ubrzan društveni ekonomski razvoj i mislili bi da sad imamo kvalitetniji život. Kvalitetniji život i za mlade i za nas. Međutim, kako imamo kvalitetni, ubrzan društveni ekonomski razvoj, tako imamo jako veliko nove rizike kojima su izloženi u toku rasta i razvoja. Jako nepravilna je ishrana, fizička aktivnost je loša, smanjena, puno sede za kompjuterima, znači i televizor, znači ovaj sedentarni način života, znači i sve to doprinosi razvoju određenih zdravstvenih problema koji kasnije vode u određeni hronicitet bolesti. U moru brze hrane koja nam je dostupna danas u Novosadskom domu zdravlja kažu da se mladi najteže odriču energetskih pića. Kad govorimo, na primjer, o ishrani, jako je važno, znači da je ona uravnotežena, da je raspoređeno bar 5 obroka u toku dana, da ti obroci nisu obilni, znači da nema puno slatkiša, znači koncentrovanih ugljenih hidrata, što manje konzervisane fabrički proizvedene hrane koja je puna konzervanasa, aditiva koji isto nisu dobri za naše zdravlje, znači treba najbolje roditeljima jedan savet dati, znači da
deca ne kupuju doručak, da nisu prepušteni sopstvenom izboru u nekoj pekari, nego da to ili obave doručak od kuće, znači, ili da ponesu nešto sa sobom u školu, što je retkost. Najvažniji segment u projektima sa tinejdžerima jeste objasniti im da je ključno da sami potraže pomoć pedijatra ili drugog stručnog lica, te da tako probude svest o navikama u ishrani, ali i da se upoznaju sa posljedicama prejedanja kao i sprovođenja dijeta na svoju ruku. Kako pomoći mladima, kako razgovarati sa njima i kako im približiti značaj pravilne ishrane kako ne bi imali problema već u mladim danima, o svemu tome, ali i o slavskim trpezama, razgovaram sa doktorom Vojislavom Perišićem, on je gastroenterolog. Hvala vam što ste sa mnom danas. Da li se čujemo? Dobar dan. Evo, za početak mogli smo dakle da čujemo Srbija nažalost čujemo se odlično. Srbija nažalost prati trend kada govorimo o porastu broja dece koje imaju problema sa kilogramima. Šta se to dešava? Da li je to neadekvatna ishrana, manjak fizičke aktivnosti? Kako vi vidite taj problem? Ja vidim problem u sledećem. Izbegavati i biti vrlo konkretan. Euforijske efekte namirnica koji staje za stavno dobro. Ti euforijski efekti. Osjećaj komforne i lepe sitosti. Šta to znači? To znači sit, ali bez potrebe za stavnim okupu. Ako je u pitanju doručak, onda mora da bude onaj klasični i ekstra. Znači, ima barem paradajz, jedno jaje, komad šunke, i naravno mora biti i salat. To da mi imamo pun želudac koji luči signale u mozak, da on pun, ne zahteva naredni obrok i drži otprilike oko 2 sata. To napravi gojaznost, napravi komfornost i dete ne poseže za naredni. To je bitno, roditelji. Roditelj mora se početi doručku. Da pripreme doručak detetu. Dobro je to tako dola. Znači, da ćemo obarati jedno, recimo, šargarepu, jedan beli krompir, jedno jaje obari, komad šunke i naravno toast bread. To će da bi oče komforne sitosti, a sada će deti biti, imati ponovno potrebu da jede, a bit će agresivno. Neće se posjedati ni za drugim. To je komforni doručak. Onda sledi uživ. To je voće. A znači, citrus, banana i pažnje. Moram da skrećem pažnje. To je jabuka. Izvinite, moram da napravim malo digresiju. Nisu sve jabuke iste u srcu. Jabuke, govorimo o starim srkim kožarama jabuka. One prskaju, one propuštaju pesticid u parehin jabuke. A to su sve pesticidi prvom karcerogeni. Otkuda eksplozija karcinoma pankreasa? Ne bih da bih kažem, to je lično što u momentu i karcinoma. To je mnogo ljudi. To je sve karcinogena. Pre svega govorimo o očiću i povrću. Jabuka u dobiću su i ona treba da bude sastav užne da bi učila konfrontita preko dopamina da bi dobro stimulaciju mozga, rad mozga i ne da bi naravno do ručka će pa moram da skrenem ovo par učiniti hoće da je naravno dan da prave kod malpiklirano mesto ja je to prema danskim studijama, da budu u tako zelo na acu, kupite mesa, to je tepsiju, to je tepsiju da bude ulje origana, senfa i ruzmarina. Te substancije koje se nalaze u tim biljkama uništavaju karcinogene, imaju ekspoziciju naše prema karcinogenima,
smanjimo rizik. I u tome je značaj vaspitavanja naše dece i panice. No, to zahtjeva. Molim vas. Tako da prošli i krilo ove su. Na taj način ima kao što je ne znam. Upravo kada ste na početku spomenuli, kada ste spomenuli taj doručak, često se dešava da ga mladi, posebno ako idu prepodne u školu, dakle da nekako propuste doručak, odnosno jedu tek oko 12 popodne. Da li je to pogrešno? To je više nego pogrešno. Pa se molim, ručak je od 2. Ručak je od 2. A onda se uzme oko 5, oko 7. Prvo tome, roditelj mora da vaše tako hrani. A naravno nije to lako, ali to se navikava. To je veoma nazvodno, ja ga naravno ne govorim o sledeći. Opraviti karcinogeneze. Jer vidite, sve što sam ja rekao, ovo je namirac. Ono je mnogo advanced. Šta je uzeto karcinoma? Više godišnje decenijska korišćenje. Voće povrća prokarcinogenila. I to je najveća opasnost direktna kod 10-12. Da li to znači da zapravo hrana može da nas izleči ukoliko je koristimo onako kako treba? Apsolutno. Ona prevenira. Ona prevenira. Ona prevenira. Nećemo imati karcinom debelog creva. Nećemo imati karcinom pankreasa. Koristimo takvu hranu, lepo to užinu. Mora da bude komatoz breast, jedna buka školjena, obljužena, molim vas. To je, a ove druge su sve pune karcinogena. Naravno daju sve one koriste efekte od vitamina, minerala, iskoristi materijala. Koje su vaše preporuke kada govorimo o ishrani tokom jeseni? Dakle, na što da se fokusiramo? Imamo slave, sve veći broj slava, tu je svašta na stolu. Kako ne odoleti svemu, ali opet ostati u nekom balansu? Evo ovako, molim vas. Kad se ide na to slavski obrok, salatom koji treba da je maslinovo ulje ili ulje od ulje repice. Već je barno. Lipidi u uljanoj repici, koristi cijela zapada Evropa, su dobri lipidi. Isti se kao suđe. Nemamo trošiti više mnogo para na masinu. Znači, svežde voće i povrće, peskine povrće, rajs, paprika, rasava se zelite salata. To je uvod, to je uvod. Nakon toga, treba jesti sira. Zbog njega koristi lipidi. Najbolje, molim vas, čisio. Zbog dobrih lipidi. A onda, parno povrće i obrće. Paradajz, da bude parno. A su li krasne. Ovo je italijani vole zelene salate. U liberom i srednjem luku. Sve antioksidanci koje zasićuju i daje dio citos. A idemo na pečenje. Mesa, ne znamo da je liberišeno. 15% kalorija da bude od lipida, kvalitetnog lipida. Molim vas, kreće par. Od lipida ja lično koristim samo mangulice. Mangulice. Mangulice ima lipide kao kalija. Prema tome, bravo mas je opasna, a bravo mas je zdrava. Prema tome, narode, ako dodate lipide, masnoće, ali vam rekla, koriste maso mangulice. Doktore Perišiću, sada možda i najvažnije pitanje. Često posle slavskih večera, kada se prejedu gosti, onda požure za sodom bikarbonom. Da li je to ispravno? Šta je dobar lek kako malo preteramo sa unošenjem hrane, pa uzmemo tu sodu bikarbonu? Da li je ona lek ili zapravo postoji nešto efikasno? Soda bikarbona. Soda bikarbona neutralizuje kroničnu samo pola sata. Postoji ne važe. Dakle, ja savjetno ovako. Ako već neko ide malo više na jede, onda paska ovako. Ne koristi je vodu sa mnogo magnezijom. To je, imate razne vrste sa magnezijom. One čiste propadni želudac i izvega se duga zimacija, duže hroče, pogočalo hroče. I dalje. To su neutralizacije
Anta Tiri, to nije sada mi kažu, ona ima mnogo raznih preparata. Ali oni samo deluje olasa. Znači, sada mi kažu, ona širuje i prasidnost, ali ne leži. Koji bi onda bio neki vaš savjet za posle jedne takve večere? Kako da umanjimo štetu ukoliko se nešto u našem želucu ne događa baš kako bi trebalo da bude? Odmah ću reći šta je. Sada ću da vam kažem jednom što mi je rekao moj prijatelj, direktor instituta za vino u Briselu. 300 ml crvenog vina Ružice, znate po čega? Ona ima sve moćne, crveno ima sve moćne antioksidanse. Ona čak zavio crvenog vina Božoleja prvog. 300 ml vina Ružice, ali ne preko toga. Neutralizira kiselinu, ima antioksidantno dejstvo i poboljšat će problem. I naravno, mineralna voda se dosta magnezira. 300 ml te čaše vode neutralizira pola sata kružnog kiselinu. Da li čuvena Coca-Cola može da nam pomogne i to čujemo da se na kašičicu uzme gutlji Coca-Cola? Da vam kažem, to ste dobro rekli. Posle većeg obroka, možda je bolje, ja to koristim. Popiti jednu čašu Coca-Cola i, naravno, jednu čašu, to ste opazili, jednu čašu, ne znam kafe. Toki neki, koji brzo je oko više dostazuje prelose, kao je dugo se prelose, dugo ta stimulacija prelose. Prema to je to. Malo delo je neobično, ali to je istina. Koji bi neki vaš recept za balans ove jeseni bio kada govorimo i o imunitetu, ali kada govorimo i o izbalansiranoj ishrani? To je sljedeće. Tri puta nedeljno kiselog mesa. Tri puta nedeljno morska riba. I naravno voće i povrće. To je salate, ali pazite. Ne svaka salata. Salata koje su sveže, uzeti sa pijace, dobro potrebeno u slobodnom bikarbonu i oprane. To što ti te hleba, dva slajza breda, dva slajza beloga hleba, to je dobro, i jedna jabuka, jedna kožana jabuka. To je ono što treba mi da koristimo u proseku preporuka za srednjena. Doktore Perišiću, hvala vam što ste govorili za emisiju Recept za zdravlje. Nadam se da ćemo se uskoro videti i uživo. Hvala i vama, dragi gledaoci, što ste i ove nedelje bili sa nama. Do sledeće nedelje ostanite u Stanjug.